Tu. Tako. Baš se čudim šta mi fali kad ono... Gospodine Domine, hoćete mi dati malo od onih tamo krofnih za tanjira? Pa čini mi se da su one nešto bolje narasle. To. Hvala. A svaki pop čudo što vole krofne. Već čisto čovjek da ne veruje. Za pop Čiru pripovedaju da u jednim svatovima, i to za ono kratko vreme do ručka dok je kuriso domaćici pojeo celu veš korpu krofni. Gosan popo, baš ste vi vrag. A di su krofni? Pojeo ih, milostiva. Pa ite, vi se šalite. To di ste ih sakrili? U mene žalosne, tolike krofne. Pa iz vaših ruku, pa čovjek ne zna šta je dosta. A šta se u selu venčavalo, to je potpuno znalo dužnosti i zadatke bračnog života i krajnji mu cilj. I malo koji dan da ne dođe gospodin Popi jednom ili drugom, Arkadije crkvenjak, pa ne počne otprilike ovako. Gospodine, molim vas, Zdravo vas molim, ovako vas molim da dođete. Čekaju vas pred portom, to jest u crkvi, da krstite novorođenog mladenca mužeskog je pola, jel vi istom Vuj Irošu. Kako reče? Kako Vuja Iroš dobio sinčića, Bože mili pa ko jabuka, ovako tako, to puče i tapovi. Kaže ista frau Cvektenmajerka, jel babica, da ona svoga života tako dete još nije vidla. Ni da je zdravo, na grlato, moja Ilinka. Kaže, da resko mali bik, čuje se još od vencilirovog čoška. Da. Kad udari udreku, ta čudo jedno čudastvo. Da, pa vidim ja da je čudo, vidim. Pa kad brže. A ima već nekoliko dana. To znam, to znam, nego čekaj, kaj je to bilo? To beš u januaru. A koji smo mi sad? Jul. Babi. Baš je on Iroš, jer se Iroški vladao. A dobro, šta je tu? Moglo je biti gore. Šta je tu sad s njima? Deca, kod deca, to ti je. Ko da čuva žar guva, da.